Dobrodošli na moj YouTube kanal. Pravda i osveta nisu uvek na istoj strani. Moja poezija u moje 2 knjige, Nebeski tragovi i Slavoglasje, kao i mnogim drugim zbornicima poezije. Zapratite, lajkujte, komentarišite, družimo se. Koren si stabla mojih snova. Neće srce da odoli, jedini način je da rečima voli. Na kanalu Razmena emocija zapratite kanal Nebojša Neca Đurđević poezija. Lajkujte, komentarišite, družimo se. Hvala svima na podršci. Dobrodošli, vaš Neca.